Danas pripremam svinjski vrat iz rerne i prvo ću iseckati šampinjone. Pripremila sam 400 g šampinjona koje ću iseckati na listiće. Isekla sam šampinjone, zatim ću iseći 2 praziluka na kolutove. Isekla sam praziluk i zatim ću iseći meso na manje komade. Evo ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i sad ću ga začiniti, dodat ću kašičicu soli, bibera po ukusu, kašičicu mlevenog korijandera, kašičicu suvog organskog začina i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. I sve ću promešati rukom. Treba mi jedna šerpa koja će kasnije ići u rernu. U šerpu sipam ulje da prekrije dno i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i propražit ću meso sa svih strana po 1 minut da uvati lepo koricu. I ovako propraženo meso vadim u činiju. Na istoj masnoći propržit ću praziluk i šampinjone. Kada su šampinjoni i praziluk omekšali, dodajem 200 ml suvog belog vina, promešat ću i ostaviti da se krčka 15 minuta. Nakon 15 minuta krčkanja dodajem 1 goveđu kocku za sup. Dodat ću 250 ml vode, pa ću sve to promešati. Dodajem 250 ml pavlake za kuvanje. Sve ću to promešati i vratiti meso u sos. Poklopit ću šerpu i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče sat i po vremena. I nakon sat i po vremena u rerni otklopit ću. Pogledajte kako to izgleda prelepo. I vraćamo nazad u rernu na 190 stepeni da se zapeče 30 minuta. I evo naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti.
I evo pogledajte kako izgleda naše meso, kako je to fino mekano, sočno, predivnog ukusa. Poslužite uz vašu omiljenu salatu i uz prilog i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!